svima. Bog, ne, Bog ljudi svi, ne. Bog svima ljudi, Bog svi ljudi. Šta? Bog ljudi svima, ne. Znači, hello ekipa. A, pukle su mi hlače. A kog boli kurde, tu je hlače. A mene. Hey, Hitler. Hey. Hey. Šta čekamo? Hello ekipa, ja sam Nika. A ja sam Leo. A vi se danas sramotite s nama. A vi se danas sramotite s nama. Davor i Petra. Hello ekipa, ja sam Nika. A ja sam Leo. A mi se danas sramotimo za vas. A vi gledate Live Your Dreams. Znači, kao što smo rekli, danas ćemo vidjeti koliko se zapravo ja i Leo poznajemo. Ne znamo se uopće, ali nema veze. Nije nula, zero. Znači, danas je takva igra da će Leo... Razbijat jaja tebi na glavi. Ne, meni postavljati pitanja koje ne, će ne, vas sva znat. Ne, samo razbijat jaja na glavi. Znači, i onda pitanja koje nećemo međusobno znat, za to dobivamo jaje u... Glavu, normalno. Da. 10 jaja na glavi. 10 pitanja koje neće znat. Pa, šta krećemo? Možemo krenuti. Ti si prvi, ajde poslije pitanje. Da vidimo. Koje sam mjesto išao u osnovnu školu? Kak da ja to znam? A? Čekaj malo. Štefanje. Da. Da. Kako sam dobra. Ajmo dalje. Koliko sam visoka? 179. Šta ne? 178. To je centimetar vamo tamo. 178. To je centimetar, vamo, tamo. Opa. Isuse Bože. Odradno, ovo je gore od tebe, Leo. Dobro, okej, okay, prvo pitanje je palo. Ajmo dalje. Sad ja. Ajde. Moje omiljeno jelo. Nemaš omiljeno, jedeš imam. Sve što... Imam. A kako da ja to znam? Boli me, nešto, dađi. Čekaj, imam još vremena za odgovor, sam malo. Sarma. Ne. Burek. Ne. A ne znam. Od. Moraš gore, da, ne na lice, ne na lice. Oh! Daj, probit ćeš mi lubanju. Kako si tak jako? Tak je lako prazno. Ti si prazan i tvoje gaće. Šta? Daj. Oh. Sve mi je mokro. Ajde, sljedeće pitanje. Ti postavljaj. Koji broj cipela nosi? 42. Šta ne? Ne. Dobro, sljedeće pitanje. Moj omiljeni klub. Šta ja znam? Hrvatska liga. Dinamo. Ne, Rijeka. O, Isuse Bože. Budem te ja zarijekala, ne po licu, nego iza. Pa iza, ide. Nemoj jako! Cenzura! Znači, jako da sam se tuširala u jajima. A, fuj. Najdraža boja osim crne. Tebi? Da. Bijela ili siva? Ne. Gotovo. Roza? Ne, gotovo. Osveta je slatka. Grad koji želim najviše posjetiti. Jel u Hrvatskoj ili? Pa ne znam ja. Pa moraš mi barem neke smjernice kak da blednem grad od nikud. Pa jedan mislim. Cenzura, Hrvatska ili? Ne znam, sve. Sve? Ne znam. Nemoj mi po faci, budem te ubila. Gledaj, ko da ima periku. Hodi. I znaš ko Trump, majke mi. Ajde, ali nemoj, znači iza. Leo, ubit ću tako napred. E, vidjela sam već šta ćeš na facu. Pa iza, da. Oh! Klupa ne kupi. E, po obrvi mi curi jaje. Ajmo, sljedeće pitanje. Isto, imam po naočama, niš ne vidim. Koliko kila imam? 52. E, kako je lijepo ovo napraviti. Strašno. Moja omiljena životinja.
Ja. Ne, čekaj. Čekaj, to je bilo improvizacija, sam malo. Životinja. Da. Šta ja znam, pas? Ne. Odina. Čekaj, moram naočale staviti. E, ali ja niš ne vidim. Možda. Odvratno, znači to tak boli, zašto tak boli? Ajmo dalje. Koje su mi boje oči? Smeđa. A dobro. Ajde dalje. Koliko mi brat ima godina? A Isuse, nisam ni znala da imaš brata do prekjučer. Čekaj, ti imaš 17, on je stariji od tebe. 19. Ne, mlađi od mene. Koliko je mlađi, bok te, poslika mi tako da je stariji. Mlađi od mene. Daj mi papir još, Dario, bok te. Ne gore. Oči, čekaj, probaj iza struži. Isuse i moj Bože! E, ti si poređen. Sad sljedeće pitanje, sad ćeš vidjeti. Najbolja grupa. Čega? Muzika, glazbena. Chainsmokers. Ne. Koliko sam videa da sad snimio? Jedan. Na svom kanalu. Ne broji se na mom kanalu, nek se broji svi na... Sve ukup, svoj i još tri na kanalu. Plus ovaj naš zajednički, znači 5. Dobro. Hehe. Ah, jedno jaj manje. Ajde, ja sam sad. Koji mi je najpoznatiji nadimak? Majmu. 5, 4, 3, 2, 1. Zovem se Nix na Instagramu, ti sereš. A, pa mislim da je to nadimak. Pa to je nadimak. Ajde, ti si sad. Moj datum rođenja. 29.7.1999. 27.9. Ah, shit, zamijenila sam brojke. Kako sam mogla zamijeniti brojke? Nemoj više, tu bude mi sve u oči otišlo. Boli me glava više od tebe. Kako će ove tenisice oprat? Meni to ne ide u glavu, stvarno. Da. Isuse i Bože, dragi. Daj mi još tog papira. E, ja ne znam... Ja žalim smetlara ove koji će ovo čistiti, stvarno. Striček smetlar, mi se ispričavamo. Ajmo, ime kluba u kojem treniram. Treniraš taekwondo, a klub je... Nemam pojma, jer to je uopće Fox. Ne? Jebi ga onda. To je jedini koji znam. Ajmo. Ah, tako sam dobra. Koliko je nevinih pilića danas umrlo. Istina. Ajme, jadni pilići. Ajmo, 5 sekundi za sve danas umrle piliće. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde. Boja koju najviše mrzim. Roza. Ne. Žuta. Ne, evo ti jaj u glavu. A Isuse, kak nije žuta, svi mrze žutu. Znaš mi mrze žutu? Odvratna je. Ne, dođi. A, daj, dobit ću potres mozga ovog malog što imam. Evo najzanimljivije pitanje danas. Jel bi prije udarila pip člana ili hm osobu? Aha. Hm osobu. Ne. Kako bi se toliko izazvovala? Mi reci. Sport koji sam trenirao. Osim nogometa? Da. Sport koji si trenirao? Osim nogometa. Rukomet? Ne. A koji, bok te, balet, 100% je balet, znači... Aikido. Aikido, šta? Šta je? Aikido. Aikido, da. Šta je to? Nemam pojma, neka pička mater. I onda ja trebam znat. Znači, balet je sigurno, tak da... Ajde. Da. A ovo je bilo jadno koji tvoj život. Te, ali nisam ga razbio. Baš me briga. Baš me briga. Ne može više. Dobar. Ti misliš da ja ne znam tebe, ubi se. Aha, zadnje pitanje. Koliko te ne podnosim od 1 do 10? 11. Bravo, točan odgovor. Znači, ekipa, to bi bilo to za ovaj video. Ne znam je li Leo više smrdi ili ja sam ružnija trenutno. Ti tak. Si više ružnija. Ovo su bile double headshot. Znači, ekipa, nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako
vam se svidio, lajkite ga, šerajte se, subscribe, šerajte ga video. I subscribe-ajte se ako već niste. Ja i Leo vas lijepo pozdravljamo. Fulala sam, uživajte.